profesor, doktor Milan Milić, neuropsihijatar, čovjek koji razume skrivene tajne ljudske duše, komentarišu stručnjaci ovih dana i s jednog i s drugog ugla. Kako si ti video ove dve tragedije u Beogradu, u školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu? Iskreno, da. Kažete, mi znamo tajne ljudske duše, svakako, ali mi imamo dušu također, pa strašno. Sve nas je to, naravno, šokiralo. Ono što mi imamo kao, da kažemo, jedan dodatak u razmišljanju, to je već profesionalno odakle to dolazi, zašto tako bizarno, zašto tako dramatično, pogotovo u slučaju ovog momka od 13 godina. Pa teško je sad u pravom smislu reči doneti neki sud. Je zaista komplikovano jer nam fali mnogo informacija. Da biste vi ušli u neki problem čak i sa mnogo manje složenim problemima, ljudi koji nama dolaze, nekad je potrebno i 3-4 puta da se sretnete s tom osobom da biste razumeli razloge. U ovom slučaju, od onih informacija koje imamo, može da se kaže nešto što bi bilo okvirno, ali svakako neki pravi sud je teško doneti. Ne znam šta bi vam, možete me pitati ako imate neki... E sad, da li on njega, da li ga otac vodio u streljanu, da li ga vodio na ove igre rata, painting ball, da li su te igre bezazvane kao što smo mi se igrali kauboja, indijanaca, partizana, nemaca, Mirka i Slavka, da li je on njega obučio za specijalca, da on sa 13 godina puca profesionalnije od plaćenog ubice, od koji radi za narkodilere, od teroriste. Teško je to razumeti. Svakako da, ali mi moramo da shvatimo, ovdje se događa nešto, ako sad govorimo konkretno o tome, evo sami ste rekli, neka vrsta pripreme za neki ratnički život, što jeste nešto što nije uobičajeno i ne bi rekao nije normalno, ajde da kažemo, mada je normalnost jedna komplikovana kategorija, ali svakako možemo reći da danas, u današnje vreme, mi imamo jedan opšti problem. Ja bih rekao da deca više ne znam da li doživljavaju gde je to mesto njihovo u ovom sistemu opštih vrednosti, gde je njihovo mesto u porodici, u društvu, u školi. Mislim da su se te uloge jako pomerile. Evo, recimo, vi sad imate jedan, ja bih rekao, sindrom da kod mladih polako nestaje neko vi. Negde je vi nestalo umeđu vremenu, ja viđam na ulici i u kontaktu često i sa ovako mlađim ljudima, oni spontano pređu na ti, što deluje ovako banalno, ali to nije tako banalno. To vam govori da oni postaju ravni u sistemu. Oni preuzimaju neku ulogu koja im ne pripada, jer nemaju to znanje, nemaju iskustvo, nemaju tu vrstu kapaciteta da odlučuju. Tako i ovaj momak. Govori se da je on prerano odrastao. Da. Ali to što su oni odrasli na videoigricama u jednom virtualnom svetu ne znači da su oni postali zreli sa tim godinama. Tako je, ali ta zabluda... Oni su ostali deca. Naravno. Oni ne znaju šta je život, šta je smrt. Oni ne znaju kad iz igrice prelaze u realan život. To nije viši nivo igrice gde se ubija i vraća se iz smrti. Oni to nisu svesni. Mi ne znamo šta je bilo u glavi tog dečaka. Kako si ti kao stručnjak doživio kad se on kao hladnokrvni ubica javlja policiji, odlaže pištolj, ispraznio ga je, da ne bude ubijen jer ima pištolj. On kaže da je ubio svoje drugove i kad ga pitaju zašto si ubio, on kaže ja sam psihopat. Da, to zaista deluje kao završetak jednog akcijnog filma. Evo, jesi imao na nekoj seansi kao psihoterapeut da ti je neko rekao da je psihopata, bez obzira koliko ima godina. Svako će reći da su sve oko njega ludaci, da on jedini normalan. Jeste, to je tačno. To je ovako simptomatično i više liči na neku naučenu rolu. Kao da igra neku ulogu u kojoj je on glavni glumac. Svakako, slažem se da je to upadljivo, da govori o jednoj,
Pa kažem, kao da je ušao u neku ulogu, nešto što je njemu bilo... Kao da je bilo... neka igračka, kao da je instrumentalizovan. Da. Mi nemamo detalje, ko zna šta je tu sve bilo. Tako je, ali opet kažem, svaki slučaj treba posebno veštačiti. Ja mislim da je taj limit koji zakon daje od 14 godina nešto o čemu bi, što ne bi trebalo da bude tako pozicionirano. Vi imate i decu koja kreću u školu, neko je zreo sa 6, neko je zreo sa 8, neko je zreo sa 7. To što on ima 13 ne znači da njegova kognitivna, emocionalna, socijalna zrelost ne ide na neki viši nivo, možda i niža. Ali svakako, to kad kažete koliko se on uživao u tu ulogu, kako je on bio miran u svemu tome, kako je on pogađao, dobro, to sad možemo reći da je veština koju je on stekao odlazeći u tu streljanu, ali to govori o jednoj mirnoći, o jednoj determinisanosti. E sad, tu bi trebalo dobro proceniti da li je on zaista neko dete koje igra neku igricu ili tu ima i elemenata nekog, da kažemo, neke osvešćenosti o posledicama tog čina. Svakako to treba dobro da se veštači, detaljno. A šta ti misliš, da li je on svestan šta je uradio? Evo sad, posle nekoliko dana. Pa ja lično mislim da je teško biti nesvestan nečega što je tako eksplicitno. Smrt je vrlo eksplicitna. Jeste da oni žive možda u nekim svojim fantazijama, to su tinejdžeri, pola njihovog sveta je fantazija i mašta. Ali opet, i u tim igricama postoji neki kraj, postoje neki ljudi koji umiru. Smrt je nešto sa čim se... Da, su oni iz mrtvih vraćaju. Ne, to je tačno. Može se umire, ko zna koliko puta. Jeste, u igricama može to da se dogodi, ali opet nisam siguran, sem ako zaista ne postoji neki psihotični element, neko odsustvo testa realnosti, da je on bio potpuno nesvestan i neuračunljiv, kako se kaže sudsko-medicinski, u tom trenutku. Nisam siguran bi tu mogao doneti potpuno jasan sud bez detalja. Ali i kao psihoterapeut radiš sa mnogim ljudima. Da li ti se žale da, eto, deca im po čitav dan igraju video igrice, da su zavisni, da je sad opasnije su video igrice nego možda i droga, možda da oni žive u jednom potpuno paralelnom svetu. Ali često roditelji zauzeti svojim poslovima, karijerama, deca tu kupe kompjuter, i uključe mu, ili dete zna da uključi kompjuter i kao, eto, miran je, igra to svoje, a ne znamo šta je u njegovoj glavi, kakav je to kuršnost. Da, toga ima dosta. Od mlađe populacije, mada ja ne radim sa to tako malom decom, uslovno rečeno malom, to su tinejdžeri, više sa adolescentima, ali u jednom i u drugom slučaju postoji popriličan problem i standardan je problem, znači da te igrice zauzimaju veliki deo njihovog života. Ali ono što bi ja rekao, kažem da što se tiče tog odnosa, igrice su proizvod novog vremena. Nove generacije žive u nekom novom vremenu, kao i svaka pre, tako i ova. Postoji neki jaz i neko nerazumevanje. Oni će navići da barataju i žive paralelno sa tim novim, da kažem, stilom života koji uključuje i to. Ali ono što mene više brine, to je ta generalna promocija nekakvog nasilja, nekakvog momenta gde vi ulazite u sferu svuda oko nas da previše se potencira moment i na društvenim mrežama, i u igricama, i u svakodnevnom životu, previše se potencira momena da nešto možete dobiti na silu, brzo, da sve to može, pogotovo ako ste mladi i snažni, jer sad ovi posle 40. oni se ne računaju više u žive. Tako nekad imam utisak kad pričam sa mladima, za njih je vreme njihove mladosti to vreme koje opšta ova civilizacija glorifikuje. Znači, vi živite u tom vremenu, vi treba da preuzmete... Ovo je naš svet. Vi treba da preuzmete stvari u svoje ruke. To ono nekadašnje vreme da će doći vreme u srednjim godinama kad ćete biti nešto pitani, to ne postoji. I onda te igrice i sve to što se događa, celokupan pritisak, guraju prosto
te mlade ljude, da oni sebe dožive zaista toliko bitnim da oni treba da dele neku pravdu na ovom svetu. I možda povežeš ta dva slučaja u školi i u Mladenovcu. To je razlika u godinama, ali i ovaj mladić Uroš Blaži sa 21 godinom, on možda ne može dobiti doživotnu robiju jer nema punih 21 godinu. Kosta ne može da bude krivično odgovoran jer je maloletan i može završiti u nekoj psihijatrijskoj klinici, ali ne može da mu se sudi. Očigledno je da će ovo biti zločin bez kazne. Da, ali ja, kao što sam rekao u početku, ja ne mislim da je to ispravno. Ja mislim da su te rigidne forme, to je kao dijagnoza, znate. Vi ne možete nekad postaviti te neke kriterijume. To je suviše paušalno, mi smo jako individualni. Ne vidim sličnost između ove dve stvari, zato što ovaj momak koji je, bar po onim informacijama koje dolaze, ovaj momak stariji, ovaj od 20 i kusur godina, on je bio i ranije veoma problematičan, koliko shvatam, maltretirao. Što malo policajce pucao. Tako je, da, ubio životinje okolo, što dosta govori. Da, sin oficira iz general štaba, uvek u kontaktu sa oružjem, to je potpuno nešto drugo. Mislim da je to apsolutno nešto što bi se moglo svrstati u kategoriju antisocijalnog poremećaja ličnosti, koji su inače... A on je rekao da on to uradio, jer je on malo važan. A pa naravno, pa antisocijalni poremećaj ličnosti između ostalog podrazumeva da ste vi jako bitni, da ste glavni, da svi ostali treba da budu vama podređeni, zato oni nemaju nikakve moralne norme, nikakvu empatiju, za njih ljudi ne predstavljaju nikakvu posebnu vrednost. Oni su vredno za sebe i zato je ono omalovažavanje. Koliko divljenja treba, to divljenje nema kraj kad se upitaju takvi ljudi. A kome se sveti ovaj dečak i ovaj mladić? Ovaj dečak, za njega kažem, zaista nisam siguran. To je baš složeno i ne bih volio da kažem nešto glavni. Ja sam najbitniji, oko mene treba sve da se vrti i ne sme niko ni da me popreko pogleda. I ta je situacija prilično jasna. Za ovog, za malo Kostu, zaista ne bih mogao da sudim, jer ima mnogo elemenata i razvod roditelja i s kim je živeo i ti odlasci, zašto ga je otac vodio u streljanu, šta je time htio... Ne znamo da li je živeo s majkom ili sa otcem. Da. Tu informaciju pored svega nismo dobili. Nemamo, ali znamo da je pištolje, odnosno oružje, uzeo iz očevog stana i da otac ima dozvole za nošenje tog oružja. Sa jedne strane, ono što mu je da izazove bol svoje majke, kao i bol kod majki žrtava. Što je jezivo. Opet neki govore da je on više puta gledao američku horror seriju, Američka tragedija, gde se upravo fokus radnje serije i stavlja na tu patnju. Sa druge strane, ljudi govore, pretpostavljamo kao opravdanje za to što je maloletno dete bilo u streljani sa svojim ocem, da je otac od njega hteo da napravi stasalog muškarca, da bude spreman za obračun sa drugima, da odbrani porodicu i ostalo. Ali ako pogledamo način na koji je on izvršio ovaj masakr, mi možda možemo zaključiti da je to ipak kukavički čin. On je naoružan, ušao među svoje vršnjake, među decu koje prvo ga ne očekuju, drugo nemaju načina da se odbrane od njega. Da. Pa dobro, kažem, dosta je tu nepoznanica šta se time htelo. Taj odnos sa majkom. Šta je sa dizan? Deca su poigala ispod klupa i on ide od klupe da klupe i overava. Možda je to ono što razlikuje ova dva slučaja. Ja se izvinjam što vas prekidam, ali kada govorimo o nečemu što mnogi nazivaju terorističkim aktom, a govorimo o slučaju u Mladenovcu, jedino što u stvari nedostaje jeste neki verski ili politički cilj. Dakle, Uroš je nasumično birao žrtve. On nije imao nekog krivca kome je hteo da se osveti, već je prosto nasumično pucao po selu i pucao je i uz put. I ko zna koliko bi još metaka ispalio da nije brzom reakcijom policije zaustavljen. Onda su mnogi pretpostavili da je on deo nekih neonacističkih organizacija. Međutim, očigledno da ni on nije fanatik u nekom smislu. Jer fanatici su uglavnom iz iskustva koje smo ranije imali spremni da idu do kraja i za njih je u neku ruku i čast ukoliko svoj život izgube u nekom terorističkom aktu. Ne, on nije fanatik, on je jednostavno poremećaj ličnosti, to je prosto tako. Sad, ovo što nas zbunjuje, to je taj veliki broj žrtava, ono što nas šokira, ali u suštini takvi činovi za njih nisu nešto novo, to je deo njihove svakodnevice. Prosto onaj ko nije sa mnom, on je protiv mene, on treba da bude eliminisan, kažnjen, ubijen, šta već.
I mislim da je kod njega, kažem, opet situacija prilično jasna. A ovde to kažnjavanje, taj odnos sa majkom, da majke pate, pa vrlo verovatno u tim godinama odnos sa roditeljima je vrlo kompleksan, pogotovo sa razvedenim roditeljima, šta se tu i između roditelja događalo i odakle uopšte ta ideja, ja kažem opet, da on ide u streljanu, da li zato što se doživljavao ugroženo, pa je otac hteo da ga na neki način osnaži, da mu vrati neko samopouzdanje, da on stekne neki doživljaj, da može, da ima snagu da se suprotstavi, ili je to bila neka, neko pražnjenje, neke dodatne agresije, da je mali pokazivao možda neke momente tog potisnutog besa, nezadovoljstva. Svakako on se osjećao, izvesno možemo reći, nevoljenim i nesrećnim. A zašto? To će utvrditi veštaci. Ali kao lice koje je radilo u Azi Lazarevi, bio si na najvišim funkcijama, imaš iskustvo. Šta se radi sa maloletnim licem koje ne može da bude osuđeno? Neki ga šalju u zatvorsku bolnicu, neki ga šalju u Azu Lazarević. Evo, za Kostu, gde će on završiti? A sad... Imao si takvi maloletnika u Azu Lazarević? Laza u to vreme nije radio sa malom decom, ne radi ni danas. Ulazi, pre 18. se ne ulazi u Azu Lazarević. A Institut za mentalno zdravlje? Oni da, oni da, oni imaju. Oni imaju, u Palmotiće. Da, u Palmotiće. Oni imaju odeljenje za adolescente i vrlo je verovatno, ali s obzirom da je to jedna sudska, da kažemo, sudska priča, nisam siguran da oni imaju odeljenje za te sudske slučajeve. Zatvorska bolnica ili Palmotiće vam i deluje najizvesnije kao mogućnost. A šta će se s njim raditi? Pa svakako radit će se ono što se proceni nakon postavljanja dijagnoze, šta s njim zaista ne valja. Da li je moguće da je potpuno normalan, što ne isključujem, pazite, ni to nije isključeno, da je to jednostavno jedan... Mi kad kažemo normalan, pazite, poremećaj ličnosti nije sfera patološkog, on je sfera abnormalnog. A to znači, poremećaj ličnosti se nalaze u nekoj, ako da zamislimo neko zvono, neku krivu, oni se nalaze u tom zvonu normalnosti, ali na krajevima. Znači, osobine poremećaja ličnosti imaju i drugi ljudi, ali nemaju tako izražene, tako problematične. Oni imaju problem da se adaptiraju na ovaj svet. Prava patologija počinje odatle. Dakle, da li je mali Kosta u toj sferi ili je on van toga, u odnosu na to će se i raditi terapija. Profesore, s obzirom na vaše pozamašno i dugogodišnje iskustvo, da ako ne gledamo konkretno sada na ove slučajeva, da pokušamo da odgovorimo na pitanje ko su ti ljudi, odnosno ko najviše traži izgovore. Roditelji često kada se njihovo dete ne ponaša pristojno, kažu da je u pubertetu. Da li je pubertet izgovor? Kao što, na primjer, koliko đaka je kao izgovor za to što nije uradilo domaći ispričalo da im je pas pojeo svesku, da je vežbanka zapala za klavir, da je odneo golub. Da li se u stvari deca uče da nađu izgovore, a ne da nađu način da možda nešto promene? Ako postavimo opet hipotetički situaciju, jer mi to zaista ne znamo, da je Kosta bio žrtva vršnjačkog nasilja, u kom god obliku, kakva je praksa sa tom decom koja zaista jesu žrtve? Na koji način oni manifestuju te traume koje sakupljaju u sebi? Mislite, ako je bio žrtva zlostavljanja? Da, on je bio u nekoj školi glume, ali to nije bio neki, čitao sam i njihov psihotest, o njemu govore kao genijalnom detetu koje, eto, ide iz sekcije u sekciju i vežba karate, ide u školu glume i muzičku školu. Nema, hoće da bude astrofizičar, izgleda kao živi genije. A onda... kada pogledamo i spisak za odstrel koji je Kosta napravio, dolazimo do zaključka, to kažu i roditelji koji su tu decu poznavali, da su se na spisku našli najbolji učenici iz odeljenja. Samo to odeljenje u školi Vladislav Vribnikar u 7. razredu i samo po sebi je bilo najbolje od najboljih, jer je bilingvalno odeljenje. Sva deca koja su ubijena su imala neku vrstu talenta. Da li je Kosta hteo da otkloni konkurenciju možda?
Da li je mislio da svako od tih dece da je bolje od njega? Da, provlači se opet i pitanje te jedinice iz istorije. Da su, on je bio, imao je odlične ocene i išao je na takmičenje iz istorije. Dobio je, eto, možda, opet kažem, ne znamo, tu jedinicu. Deca su nekako počela baš zbog te jedinice. Svi su zaboravili one petice pre toga. Samo je ta jedinica bila bitna, a onda je on odlučio, opet govore neki ljudi s kojima smo razgovarali, da je on odlučio da napravim nešto po čemu će zauvek biti zapamćen. I da je onda došao u školu sa dva pištolja tog 3. maja. 4 molotovljeva koktela. To isto ne deluje kao nemoguća hipoteza. Da je on uklonio ljude koji mogu da budu, da kažemo, konkurencija njegove veličanstvenosti, genijalnosti. Svašta se mota u glavi nekoga kome je tako presudno važno da bude najbolji u svemu. A mora biti najbolji jer na neki način on tako iznuđuje naklonost, ljubav, pažnju, verovatno roditelja pre svega, onda i vršnjaka, on se tu našao. Moguće da su ta deca bila u nekom smislu naprednija ili moguća pretnja za to što on predstavlja sebi i ako on to izgubi, njega više nema. Tako da njegov doživljaj to tako može da bude i tako interpretiran. Ali svakako, ovo što kažete, što ste rekli na početku, odnosno malo pre, vezano za taj pubertet i sve to što se događa, pa svakako ni pubertet, ni adolescencija, ni jedno životno doba ne može biti izgovor za ovakve stvari. Često i kad čujemo, znate, to je dete. Opet vam kažem, dete i dete nisu ista stvar. Postoje deca koja ni na koji način ne bi napravila ni, ne znam, da stave... Što bi se rekao, ni mrava zgazila. Molim? Što bi naš narod rekao, ne bi ni mrava zgazila. Tako je, i bez obzira pod kakvim su pritiskom. Znači, mora da postoji neki razlog u njegovoj strukturi, u njegovoj psihološkom smislu, u njegovom odrastanju, neki problem, neki konflikt koji je napravio ovo što je napravio. Ali to nije vidio ni otac, ni majka, ni nastavnici, ni druga deca. Kako je to moguće? Pa ja bih rekao, nije moguće. Ja bih rekao da nije moguće, jer onaj ko zna da gleda, on će da vidi. A kad kažem zna, ne mislim samo na stručnjake u ovoj oblasti. Mislim na nekoga... Nego vide neku promenu, bilo ko koga pozna. Tako je, mislim na nekoga ko želi da vidi. Pazite, nisu to elementi tipa sad je on napisao nešto tipa pobiću pola škole ili šta ja znam, ili pričao o tome. Ali vi morate da posmatrate njegovo ponašanje, kakav je sa vršnjacima, kakav je kad je sam, ko je... igrice igra, koje filmove gleda, pričati s njim. Sad mnogo se o tome priča, pričati s decom. Ali to je zaista tako. Mi nemamo drugi način da dobijamo informacije. Ali to nije samo priča iz glave. 90% informacija vi dobijate neverbalno. Ako dozvolite sebi, a to bi morao svaki roditelj, da uđe u kožu svog deteta, da ga upozna, ne može da vam promakne toliki stepen nesreće. Razumete? Dakle, ta priča niko nije video, a ovakav čin, ja ne bih mogao to baš da prihvatim, pogotovo kad govorimo o njegovim najbližima, ali boga mi kad govorimo o, recimo, nastavnicima ili možda njegovim drugarima, to mi ne deluje kao realno. Da, ali evo opet... Moram da kažem da niste prvi koji ste izneli takvo mišljenje. Da roditelji kao izgovor govore da su preopterećeni poslom, živimo u brzom vremenu, drugačiji je tempo života, roditelji možda nemaju vremena kao što su nekada imali da se svojoj deci posvete. Ali onda uzmemo za primer, evo i ovi roditelji su lekari. Postoje lekari koji rade 24 sata noćnu smenu, pa opet sa tom decom neko bude. Pa opet ta deca nisu masovne ubice. Da, da, ja često kažem, pošto imam mnogo, stvarno mnogo posla i sa mladima i sa sredovečnima, dolaze često mladi i često je taj odnos sa roditeljima problem. I naravno da roditelji greše. Biti roditelj jednako je biti kriv. Tu ne možete izbeći krivicu, jer nikad nećete biti savršeni u tome, znači krivica vam je već dodeljena, ali ono što je neoprostiva greška roditelja, to je da ne poznaju svoje dete. I ja to stalno ponavljam. Oni vrlo često ne razumeju svoje dete. A zato što misle da je dete neki produžetak njih, da je to samo po sebi podrazumevana stvar. Međutim, dete je potpuno novo biće, novi čovek.
sa svojim parametrima, svojim potrebama, svojim željama, svojim emocionalnim spektrom. Dakle, to je jedina stvar koja se roditeljima po meni ne može oprostiti, da tako kažem, da ne poznaju svoje dete, a da su ovi roditelji poznavali svoje dete, opet kažem, ovo ne bi moglo promaći. Apsolutno. Bili ste i više nego jasni, profesore. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.